На јутре рано буде слаби мраз и молха, а през ден годно ви кукнут слунко, ке че молха розидзе. Зажлем у векшини предилог молха, лебо ниска похмареност буде цали ден. Минимални температури од минус 4 по минус 1, а максимални од 0 по 3 ступњи. И на среду рано буде слаби мраз и молха, ктора ше годна за тримац у векши части дня. Под упљивом областци високого воздушного прициску по конјец тижња буде сухо со слабим раншима мразами и молху, а презден со слунечнима интервалами и кусце плјеише јак просек за тоту част рока. Зажљем на сиверу Србији молха и ниски хмари шеходни за тримац презден, та там буде жимњеише.